Poštovani gledalci, pratite vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. U Srbiji je prema najnovijim podacima vlade izvršeno 1.136.131 vakcinacija protiv koronavirusa. Prema broju vakcinacija na milion stanovnika, Srbija je druga u Evropi posle Velike Britanije. Vakcine AstraZeneca stižu sutra ujutru u 8 časova u Srbiju, a na aerodromu će ih dočekati predsjednik Aleksandar Vučić, saznaje Tanjuk. Vučić je sinoć rekao da je u pitanju prvih 150.000 doza vakcine AstraZeneca. Za vakcinaciju se prijavilo više od 1.060.000 građana, a drugu dozu vakcine primilo je 420.000 ljudi, rekao je za RTS direktor Kancelarije za IT i elektronsku upravu Mihajlo Jovanović. Dodao je da se proces vakcinacije nastavlja u subotu i nedelju i da će tokom ovog vikenda biti vakcinisano 100.000 građana, što prvom, što drugom dozom cepiva. Institut za javno zdravlje Vojvodine saopštio je danas da je tokom prethodnog dana na teritoriji pokrajine registrovano 475 novih slučajeva zaraze koronavirusom, od kojih je 137 u Novom Sadu. Situacija se popravila u manjim opštinama i trenutno se ocenjuje kao nepovoljna na teritoriji 13 opština. Zbog loše epidemiološke situacije biće otvoreni novi kapaciteti COVID bolnice u Batajnici, rekla je za politiku Tatjana Adžić-Vukičević, direktorka ove ustanove. Ona je rekla da se broj pacijenata u ovoj ustanovi povećava iz dana u dan, a juče je na bolničko lečenje primljeno 49 građana. Zbog predviđenih radova na električnoj mreži 22. februara u periodu od 11 do 12 časova, bez struje u Belegišu će biti sledeće ulice: Ilije Pejnovića, Svetog Save, Slobodana Novakovića, Nikole Marinkovića, Stevana Subotića, Kuzmana Radinovića, Srete Mirčetića, Branka Kostića, Rake Ristivojevića, Kralja Petra I od brojeva 1 i 2 do brojeva 47 i 52, Vuka Karadžića od ulice Svetog Save, Karađorđeva, Branka Radičevića, Voje Mihajlovića, Save Vukelića, Zdravka Grbića, Živana Bogunovića i Milana Pandurovića. Sinoć je u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi nakon dugo vremena održana predstava. Komediju Jao meni pred pazovačku publiku izneli su glumci Mina Lazarević i Srđan Ivanović. Ja ću popuniti formular i napisati da ste sposobni za rekrutaciju. Susret pojedinca sa administracijom uvek izaziva komične situacije. Upravo u takvoj jednoj komediji uživala je publika u Staroj Pazovi gledajući predstavu Jao meni, koju su priredili glumci Mina Lazarević i Srđan Ivanović. Svugde smo divno prihvaćeni, svugde je publika željna da nas vidi, da se nasmeje. Mi negujemo jedan zdrav humor koji nije potrebno da sad imaš neki specijalan smisao za humor ili ne znam šta. Mi negujemo pozorište koje se ima razumljivo i blisko i volimo tu razmenu sa publikom. Sala je bila puna po novim standardima borbe protiv COVID-a. Između gledalaca je bilo po dva sedišta razmaka, a sat i 15 minuta smeha im je brzo prošlo. Glumci su srećni ako ikako mogu da igraju predstave. Vole ljudi komediju. E sad, situacija je ovako, onako, prosto kao i u životu, više voliš raspoloženog čoveka nego nekog namćura, baksuza, da se ono, prosto prenese neku energiju na tebe lošu, a nasmejan čovek, vedar i koji može da te nasmeje, pa verovatno i žene, kad pitate u koga se zaljubljuju, pa kao duhovit, ne kaže da ima 4 hektara zemlje ili ne znam, da ima 2 stana, ne, da bude duhovit, pa evo ga duhovit, mislim, duhovita predstava. Sinoćna predstava je dokaz da se lokalna publika nije odvikla od kulturnih dešavanja i da jedva čeka da epidemija prođe kako bi ih bilo što više. Poznati kant-autor Đorđe Balašević preminuo je juče u 67. godini u Kliničkom centru Vojvodine od posledica koronavirusa. Balašević je rođen 11. maja 1953. godine u Novom Sadu. Bio je član grupa Žetva i Rani mraz, a 1982. je počeo solo karijeru, tokom koje je postao jedan od najvoljenijih pesnika i kant-autora u zemljama bivše Jugoslavije.
Glumio je u nekoliko TV serija kao što su Pop Ćira i Pop Spira i Vojnici, za koje je pisao i muziku. Ringišpil, Devojka sa čardaš nogama, Svirajte mi jesen stiže Dunjo moja, Ne lomite mi bagrenje, Neki novi klinci, Lepa protina kći, samo su neki od Balaševićevih hitova po kojima će ostati upamćen na prostoru nekadašnje Jugoslavije. Bio je u braku sa Oliverom, sa kojom ima sina Aleksu i ćerke Jovanu i Jelenu. Balašević je novembra 2019. godine doživeo infarkt, zbog čega su mu ugrađeni stentovi. Dan žalosti biće proglašen u Novom Sadu na dan sahrane kantautora Đorđa Balaševića. Više puta je gostovao u Staroj Pazovi, poslednji put aprila 2012. godine. U današnjim vestima, poštovani gledaoci, pogledajte deo priloga iz arhive radiotelevizije Stara Pazova kada je legendarni panonski mornar pevao za pazovačku publiku. Centar za kulturu opštine Stara Pazova 6. i 7. aprila organizovao je autorsko veče uz klavirsku pratnju Đorđeta Balaševića pod nazivom Kalendar mog detinjstva. U četvoročasovnom programu Đorđe Balašević na trenutak vratio nas je u detinjstvo i podsjetio da je najlepši period života biti dete. Oni koji su bili na koncertu znaju, a ispričat ću valjda ovima koji nisu bili, za šta nema nikakvog opravdanja, da je to jedna, rekao bi, književna jedno već, monodrama ili stereodrama, ako već nazvoje to muzički izvodimo, s kojim smo s velikim uspehom izvodili već na jako puno mesta, ali biramo, nismo ono te zgaroši svaki dan negde gde se okreće prase, tamo se i mi pojavimo. To je razlog što su ljudi došli iz dalekih gradova i neki gradove držimo na ledu. Pre par godina kad smo radili film u Beogradu, onda su mi rekli, ne radite u Beogradu koncert, radite koncert u Baču. Kao, kako to može? Pa rekao, u Selenči kreće halu, pa smo morali smo onda u Baču. Ali imam puno mesta malih, po znacima navoda. Ja ne mislim da imam malih i velikih mesta, mislim da imam malih i velikih nastupa i koncerata. Ovaj juče bio jedan od tih. I gde ti se ljudi raduju? Mislim, to je ono, mi smo razmaženi, publike imamo uvek, gde god bi pomislili, ali idemo tamo gde nas ljudi vole, razumeju, gde se raduju. Meni juče bio lako da se uključim na tu frekvenciju koja nije prekidana između Pazovčana i nas. I to je koncert i počeo i završio, tako da smo mogli da nastavimo i na parkingu i uz put i na pumpi. To su jednostavno ljudi koji znaju na šta dolaze, ja znam kome dolazim, savršeno je lako. Mene pitaju nekad kako izdržiš 4 sata na sceni. Pa mislim, dođem tu, svi me vole, svi mi se obraduju, svi pevaju pesme, tapšu mi na kraju i još to kao, još dobijem i koju kintu za to. Mislim, stvarno težak posao, mora neko i to da radi. Međutim, da počnem priča, da nisam ne stigne nikada ih ispričati do kraja, ja valinski, ono, kad ga udavim, kad odemo negde, pa pogotovo se obraduju, tako što kažu na, u drugim delima naših, tamo te više razumeju ovaj jezik bez titla, pa kad ja kažem na č, š, č, b, b, š, b, a oni svi se tope, znači, onda se ja primim i davim, ja dosudim, a trebalo bi u stvari to koncizno, lepo, postavno, brže, kad bi brže pričamo, onda bi uspio celu priču, pričamo kraj, ko ne kipno, onim, onaj tip što dobio mi reklama s farmaceutsku prisutu da rekao što sam sve. Košarkaši Dunava i Starih Banovaca odigraće u nedelju u Lazarevcu utakmicu 23. kola Košarkaške lige Srbije protiv ekipe Kolubare. Rukometašice Mladosti iz Nove Pazove u 11. kolu Super lige Srbije odigraće utakmicu protiv Mladog Radnika iz Radinaca, a rukometni klub Nova Pazova u nedelju gostuje u okviru 8. kola Prve lige Sever ekipi Jabuke. U nedelju ujutru hladno, ponegde slab mraz i magla. U toku dana pretežno sunčano i toplo. Dnevna temperatura znatno iznad proseka od 13 do 19 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti. Ostanite i dalje u sadržaje RTV Stara Pazova.